Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruch deli svoje ekspoziciono naučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrejskom jeziku, dr. Baruch je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Da li ste nekada imali iskustvo kada ste podelili nešto sa nekim drugim? Nešto što vam je bilo veoma važno, nešto što ste želeli, tražili odgovor na to, određeni odgovor od te osobe i kada je ta osoba počela da govori, a vi shvatate da ništa što ste im zaista rekli nisu slušali, to jest nisu razumeli i nisu bili voljni, spremni niti sposobni da odgovore pravilno na taj zahtev. Sad, mislim da je Mesija Ješua imao to isto iskustvo mnogo puta kada je razgovarao sa svojim učenicima, a posebno danas. Uzmite vašu Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku, 10. poglavlje. Evanđelje po Marku, 10. poglavlje. Mi znamo da je Mesija razgovarao sa bogatim mladićem o Božijem carstvu. I ovom čovjeku nije zapravo, ovaj čovjek nije bio voljan da podnese potrebnu žrtvu kako bi imao nagradu, veliku nagradu u Božijem carstvu. Razgovarali smo i o činjenici. Razlog tome je što zaista nije dovoljno vjerovao u to carstvo. Možda je mislio da će možda i biti, ako je tako, volio bi da bude tamo, ali da je zaista promenjen njegov život u realnosti, on treba da veruje to carstvo Božje koje će biti uspostavljeno. On to nije bio voljen, nije imao odgovarajuću perspektivu carstva. Pitanje koje moramo sebi da postavimo, ne samo danas, već svakodnevno, da li mi imamo tu ispravnu perspektivu? Da li razumemo šta nam je potrebno da bismo ušli u carstvo Božje? A šta je to? Svu dovoljnu zapravo mesijinu žrtvu. Nema ništa dragocenije od toga. Kada se identifikujemo s njim, primamo ga u svoj život, živjet ćemo požrtvovano. U tome je zapravo obožavanje. Šta se ovdje događa? Pa Mesija, nakon što se obračunao sa tim mladim bogatašem, okrenuo se i počeo da deli o žrtvi koju će on podneti. Žrtvu polaganja svog života. Ne samo da će ga ismevati i pljuvati, već kako smo razgovarali prošli put, on će također biti bičevan i na kraju usmrćen. Govoreći o ovom vrhovnom činu ljubavi, ovoj najvećoj žrtvi koju je svet poznao, šta se dešava? Pa setite se kako smo počeli. Da li ste ikada nekome nešto rekli i shvatili po njihovom odgovoru da oni ništa vas nisu razumeli? Jednostavno nisu razumeli značaj vaših reči. Upravo to ćemo vidjeti danas u životu prva dva učenika i možda svih zapravo ostalih. Evanđelje po Marku, 10. poglavlje, započinjemo sa 35. stihom. Odmah nakon razgovora o ovom činu ljubavi, žrtvi, njegove smrti na krstu, 35. stih, i dolazeći k njemu, Jakov, to jest Jakov i Jovan, sinovi Zebedejevi, došli su mu postavljajući mu pitanje, govoreći, učitelju, hoćemo da od tebe, da nam daš šta ćemo tražiti od tebe. Zapravo oni imaju zahtev. Sljedeći 36. stih, Ješua odgovori reči, šta želite da učinim za vas? 37. stih, oni mu odgovoriše i rekoše, daj nam, što znači pravo privilegiju, daj nam kako bi jedan sedeo tebi sa leve, jedan sa desne strane kada uđeš u svoju slavu. Sad, oni su pogrešno razumeli Mesiju. Ako ste čuli izraz Mesija,
A dolazite iz jevrejskog porekla, rabinskog porekla, taj pojam Mesija se najčešće podrazumeva kao kralj. Ova dva učenika su propustili ono što je on pričao o svojoj smrti. Čuli su samo isticanje carstva, ne sredstvo kako se dolazi do carstva, već rezultat carstva. Ono što su želeli bilo je da budu deo tog carstva, na vrlo, vrlo uzvišen način, to jest da sede na njegovoj desnoj i levoj strani. Sad nisu razumeli da on jednostavno nije kralj poput Davida i Solomona ili bilo kog od izraelskih kraljeva. Nisu znali da je on kralj kraljeva i gospodar gospodara. Nisu shvatili da ovo carstvo i presto na koje će on biti postavljen, na primjer, ako pogledamo Otkrivenje, vidjet ćemo da je presto zemlje također presto Boži. To jest Boga Oca. Da su razumeli taj presto, nikada ne bi tražili da mogu sesti s desna i s leva. Gledali su na taj presto sa zemaljskog stanovišta, kao i svako drugo carstvo na svetu, kao nekada izraelski kraljevi, a ne ovo novo carstvo, ovo sveto carstvo, ovo pravedno carstvo kojim će Mesija vladati, kakav je bio njegov odgovor. Pogledajmo 38. stih, a Ješua reče: ne znate šta tražite. To je sad važna izjava. Potvrđuje da nisu imali njegov identitet, gospodara nad gospodarima i kralja nad kraljevima. Utelovljeni Bog, nisu imali razumevanje u svojim mislima kada su postavili to pitanje. Pogledajmo ponovo taj stih, Mesija kaže: ne znate šta tražite. Sad, zabeležite, možda zaokružite tu reč pitajući, jer će to postati veoma važno za nekoliko minuta. Ovaj odlomak Svetog pisma zaista funkcioniše i sa drugim odeljkom Svetog pisma koji ćemo pogledati u drugoj polovini našeg proučavanja. I moramo se setiti koliko je to važno, a ovo pitanje naglašava, kaže: ne znate šta tražite. Kaže, da li možete da popijete čašu koju ja pijem, ili možete li se krstiti krštenjem kojim ću se ja krstiti? O čemu on ovde govori? Pa setimo se, kasnije u Evanđelju po Marku vidjet ćemo da je Mesija u Maslinskoj vrtu i jedna od stvari koju se moli, za koju on kaže: ako je moguće, obraćajući se svom nebeskom ocu, da ukloni ovu čašu od njega, o čemu govori? O pozivu. O kakvom pozivu? Sljedeća stvar o čemu govori je krštenje. I shvatate da rabinski i biblijski gledano postoji svojstveni odnos između krštenja i smrti. Govori o svom pozivu. Možete li ući u moj poziv? Da li ste u stanju da umrete radi Božje volje? Postavlja im vrlo teško pitanje. Verovatno nisu razumeli punoću tih pitanja, jer samo kažu u mogućnosti ili možemo. Mesija u odgovoru kaže: u redu, kaže im čašu koju pijem i kaže im vi ćete popiti, što znači da ćete slediti ovu službu. Krštenjem koje se ja krštavam, krstit ćete se, što verovatno znači da će biti mučeni za svoju veru. Ipak kaže on u 40. stihu: ali da sedite sa jedne leve ili sa desne strane, usput tu sad postoji promjena reči. Razlika je u reči koju koriste levo i reči koju koriste oni i koju on koriste za levo. Znači da je u tome što nam jednostavno kažu da ono što su oni mislili i ono što je on mislio je bilo daleko, daleko drugačije ili različito. Kaže da sedim s moje desne, to jest da i s leve strane, nije meni da dam, već pre onima kojima je pripremljen. Što znači za one koji su za to već bili spremljeni. 41. stih. Mesija u ovom odlomku vrlo jasno pokazuje da dobija, to jest da odbija njihove zahteve. Neće sedeti s njegove desne i s leve strane. A učenici, oni su bili tamo, 10 ostalih, slušali su njihovo pitanje i tražili da čuli su, znači, da Mesija je odbio, rekao ne, šta se događa? 41. stih, 10 koji su čuli,
oni su postali, neke Biblije prevode nezadovoljni, ali to je mnogo jača reč. To je reč da su se zapravo naljutili, gnjevili na Jakova i na Jovana. I Mesija je, videvši tu podelu, ovaj bez želo da ih stavi u pravi, u pravo raspoloženje, u pravi okvir za služenje Bogu, stav da bismo trebali i kako ćemo zaista biti njegovi učenici. I onda u 42. stihu šta se dešava, on ih poziva, znači to je Ješua, poziva ih i kaže im, vi znate, i ovde moramo da zastanemo, jer sledeća reč iz biblijske reči dokea, što znači one koje, koje izgleda da jesu. U ovom kontekstu govori o onima koji doslovno onome što pokušava da prenese, onima koji misle da su važni, onima koji misle da nešto postoji. Šta ljudi rade? Pa oni se uzdižu sami na vodeće položaje kako bi mogli vladati drugima. Tako, tako i piše. Onima koji za sebe misle da su nešto, on kaže oni, a to govori o naciji, neznabošcima, oni vladaju drugima, a takođe i oni koji su veliki, a ovde to verovatno znači na moćnike, one koji imaju moć i oni imaju šta? Oni vrše autoritet, čak i nad njima. Ono o čemu se govori, oni koji imaju način razmišljanja da su važni, ponašaju se prema tome. A oni koji su imali resurse da steknu moć, vladaju ljudima i vrše vlast nad drugima, oni to i čine. Ono što kaže je zapravo ovo. I pogledajmo 43. stih. On kaže, ali ovo nije za vas ili vi nemojte tako činiti. Ne funkcionišite tako. Ne koristite svoju moć, svoj autoritet da biste uzdigli sebe. Sasvim suprotno. 43. stih kaže, i ovo nije vaš put, kaže način, oni koji žele da budu veliki, bit će sluge. Tako ih dozva, jedni drugima, govorit će, ako želite da budete veliki, budete sluga. Ako želite da budete prvi, i sad ono je zaista što su ta dva učenika žele da budu prvi među učenicima, kaže, neka bude sluga svima. Ne samo služiti tom najužem krugu, već služiti kome? Prvi koji će biti sluga svih. I promenio njihovu perspektivu, umjesto da je pokušao da bude veliki na ovom svetu, on je postao sluga. Daje sjajan primer. I 45. stih govori o sebi i dolazi do promene. Setite se ranije kada je Mesija spominjao, on se zove učitelj. Ali šta se sada dešava? On govori o sebi na taj način i kaže, jer sin čovečiji nije došao da mu služe, nego kaže, radije da služi i da svoj život da bukvalno kao otkupninu za mnoge. Sad to je važno jer taj termin otkupnina prema rabinskim tumačenjima termin iskupljenje kaže bez smrti nema iskupljenja. Još jednom podlači žrtvu i tu krajnju žrtvu koja polaže svoj život. Sve ovo što smo do sada proučavali dovodi nas do poslednjeg odlomka u ovom poglavlju. Jer ovde je mudrost. Evo primjera za nas. Ako razumemo istinu koju je Isus podelio, mi ćemo reagovati kao i ovi pojedinci koji će biti istaknuti u tekstovima da bismo od njih mogli da naučimo. Pređemo na 46. stih. U 46. stihu vidimo da postoji jedan prelaz. Jasno je sada na ovom poslednjem, da je on na poslednjem putu do Jerihona, to jest od Jerihona do Jerusalima i približava se. I u 46. stihu vidimo. Ulazeći u Jerihon i izlazi iz njega. Sad je to važno iz dva razloga. Broj 1, Jerihon je biblijski gledano bio grad koji je imao nad sobom prokletstvo. Vidimo da Mesija ulazi i posredno odlazi. Ne provodi tamo vremena kada napušta Jerihon. Šta se dešava dok je na ovom ulaznom putu za Jerusalim? Uzlaznom? Šta se dešava?
Pa, pročitali smo da je bilo njegovih učenika i velika gomila ljudi i on kaže i sin Timajev, Bartimej. Ovde je sada igra reči i u stvari odigraće se nekoliko različitih reči. Ono što je naglašeno u ovom odlomku je sin Timaje. Sad ova reč Timaje znači bogati. Ovaj Bartimej jednostavno znači sin imućnog čoveka. Sad, šta biste očekivali? Pa bogat čovek, ono što vidimo je bogatstvo i moć. Oni bi gospodarili nad ljudima. Ali ovaj čovjek to ne radi. Zašto? Pa kraj 46. stiha govori nam da je on bio slep. Zbog svog fizičkog stanja nije uspeo da iskoristi svoje resurse da bi bio veliki. Upravo suprotno. Ovdje se kaže šta je on radio. Sedeo je pored puta i nemojte ovo da propustite. On je pitao, tražio. Sad sam shvatio da će većina Biblije na engleskom reći da prosi i to je u redu, ali razumem koren te reči prosjačenje na grčkom ima istu reč kao i tražiti. Znači, postoji prefiks koji donekle menja značenje, ali šta je on radio? Bio je sa strane puta i tražio. Implikacija prosjačenja. Ali ista reč i ista stvar koju vidimo u vezi sa Jakovom i Jovanom, koji dolaze i pitaju Mesiju. On pita šta se dešava, stih 47. I čuo je, to je važno, jer sluh ili slušati je ključan. Svi znamo da vera dolazi slušanjem, a ovaj čovjek, ne učenici, ovaj čovjek koji je slep. Ono što je jedinstveno, slep je fizički, ali ne i duhovno. Gde učenici mogu da vide fizički, ali su slepi duhovno. Ne razumeju ko je Mesija i šta dolazi, donosi na ovaj svet i zašto je došao da uradi. 47 kaže i vidi onog, to jest Ješu, Isusa iz Nazareta, i nemojte to da propustite. Bukvalno kaže ova reč, većina engleskih biblija reće da je to bilo kao da je prolazio, ali doslovno ili jednostavno kaže da on jeste. I ovdje je naglasak na sadašnje vremenu, sadašnje vreme da kaže da je on tu, da on jeste. I važno je ovo zbog toga jer odgovorit će na činjenicu da jeste, da Ješua je ko, pa doćemo do toga 47. stih. I čuo je da je Ješua, Isus iz Nazareta, i počeo je da vapi govoreći. Nemojmo ovo propustiti. Opet, mnogo puta. I kasnije u rukopisima žele nešto da se promeni. Oni žele da učine ovo razumljivijim ili jednostavno menjaju tako da bude postavljen na način koji odgovara našim očekivanjem. Ali mi to ne bismo smeli učiniti jer doslovno kaže sin Davidov Ješua. Šta znači sin Davidov? Kad god imamo taj pojam sin Davidov, šta bi prvo trebalo da nam padne na pamet? Mesija. On kaže da je Mesija Ješua. Kad kaže Davidov sin Ješua, Mesija Ješua. On razume i šta je sad ključno, pa vratimo se na isto ono što je zapravo na slušanje. Čuo je, možda je slep, ali možda čuje. Vera ne dolazi viđenjem, nego vera dolazi slušanjem. Ovaj čovjek veruje, on je miran, čuje šta je Ješua uradio i došao je do pravilnog zaključka da Ješua je Mesija. Da je Ješua sin Davidov. Šta on radi? Pogledat ćemo 47. stih. On viče i kaže, budi milostiv prema meni. Zašto bi to rekao? Pa ako razmislite o Mesiji u tradicionalnom smislu, Mesije je kralj, šta onda ja dobijem? Dobro mesto u njegovom carstvu. Ali shvatite da se tada Mesija vraća, vratit će se i uspostavit će svoje carstvo. On sada nije zato ovde. Ono što iznova govori u ovom odlomku i ovaj treći put da ide u Jerusalimu da položi svoj život. Zašto? Pa setite se o čemu smo govorili. To je čak rekao u 45. stihu, sin čoveči,
Sin čoveči došao da služi, došao na ovaj svet da služi. Šta? Da položi svoj život kao otkup za mnogi. Sad, otkup važno je jer otkup nešto proizvodi. Otkupljenje proizvodi Božju milost. Čini nam milost Božju dostupno. Mesija, postoji veza između Mesija i milosti. Kada ovaj čovjek čuje Mesija iz Nazareta, još Ješua dolazi, razume da je sin Davidov, da će uspostaviti carstvo. On razume da je Mesija kralj. Ali također razume preliminarnu Mesijinu ulogu. A to je da bude instrument blagodati, instrument milosrđa. Jedno od pitanja koje bismo trebali da postavimo sebi, ne samo danas, već svaki dan, i to je ovo. Kada ste posljednji put molili Gospoda za milost? Mesija, on je položio svoj život, tako da možemo da budemo primaoci njegove milosti. Prečesto smo tražili ovo i tražili smo ono, imamo tu i želju ili ovu želju, bavimo se tim problemima i stvarima koje se dešavaju našim životima, ali ga nikada zapravo ne molimo za milost. Pa to nije bio slučaj sa ovim čovjekom, Bartimeom. On viče, Ješua, sine Davido, budi milosti prema meni. Pogledajmo 48. stih. Sad, stih 48, postoji igra reči. I to možete vidjeti samo na biblijskom jeziku. Sad smo već razgovarali o terminu koji se ovdje koristi, je Bartime ili Vartimej. Vartimej, to je sin imućnog čovjeka. Ako pogledamo 48. stih, on kaže, a mnogi su mu su ga učutkivali da treba da čuti. Koja je reč za prekor? Pa koren ove reči je timao. Epitemao, to je ista reč koja se odnosi na njegovo ime. Ali razumete nešto, iako ovdje igra reči, vidimo podvojenost, mi vidimo dve perspektive. Ova reč epitemao može značiti dve stvari. Ako to proverite u grčkom leksikonu, epitemao to može značiti, kao što ovdje vidimo, u većini prevoda to su oni uradili, ukoravali ga. Doslovno ta reč znači postavljanje vrednosti. I mi imamo perspektivu sveta. Kada su vidjeli ovog prosjeka, nisu mu pridodali nikakav značaj ili vrednost. U stvari, on je vapio, šta su rekli? Čuti. U drugom evanđelju vidimo da ih iznerviralo to i rekli su, prestani. Primetite promjenu, vidjet ćemo da je Mesija postavio vrednost. On je pridodavao vrednost onome što je radio. Zašto? 48. stih, pogledajmo. Što su više govorili čuti, ukoravali ga, to više je on vikao, sine Davidov, smiluj mi se. Kad je shvatio da je Ješua neće biti tih, jer je ovo jedina prilika koju je imao za milost. Nameravao je da iskoristi, ili bar da pruži, da da sve što je imao. Svu svoju sposobnost u traženju te milosti. I šta se događa? Pa takav tip ponašanja nešto čini. Sad, sjetite se konteksta Mesija. Sa stranica Svetog pisma vidimo da se knjiga Evanđelja po Marku povećava. Stvari se kreću brže. Zašto? Sve to se slaže, to jest dolazi zajedno u Jerusalimu. A kad dođe u Jerihon, obično, i sa fizičkog stanovišta znamo, ako ste u Jerihonu, nalazite se na nivou mora, ali kad dođete u Jerusalim, nalazite se na 3000 metara nadmorske visine. Nije toliko velika daljina. Ovdje vidimo da je tu zapravo jedan veliki nagib. Zašto je to važno? Jedna od stvari koju znamo o drevnom Jerihonu bilo je mjesto za odmor i opuštanje pre nego što ste se posljednji put uspeli do Jerusalima. Šta je Mesija radio? On dolazi, ulazi u Jerihon i odmah odlazi. Nema odmora bez zaustavljanja. Zašto? Fokusiran je na ono što će učiniti. Sjetite se šta kaže u 45. stihu. Sin čoveči nije došao na ovaj svijet da mu služe, već da služi i daje svoj život kao otkup za mnoge. Fokus je na onome što će učiniti.
ne obraća pažnju, usredsređen je na to da stigne u Jerusalim. Ali kada čuje kako ovaj slepac izgovara, Ješua, sine Davida, smiluj mi se, više puta, toga je zaustavilo. Zašto? Pogledajmo 49. stih. I Ješua je stajao i rekao, kaže, zovnite ga, i oni slepca pozvaše govoreći, raduj se, ustani, evo zovete. Pogledajmo 50. stih. 50. stih govori nešto veoma važno. Ne tako davno gledali smo odlomak u drugom poučavanju koje smo predavao u vezi sa prvom Petrom, i tamo nam kaže da je dao savete u vezi opasivanju naših umova. Ovaj izraz opasati se odnosi na spremnost za služenje. A kada se opasate, morate nešto učiniti. Skidate gornju odeću, baš kao što je Mesija prao noge učenicima. Skinete gornju odeću, opašete unutrašnju odeću i spremni ste za služenje. To je ovaj uradio. Ako pogledate ovo, odluma kaže da je bacio svoj plašt, svoju ogrtač. Mnogi Biblije kažu skočio, možda je bio slep, ali nije bio hendikepiran. Skočio i došao do Mesije. Zašto? Pa Ješua mu je postavio pitanje. Ješua, odgovarajući, reče mu, šta želiš da ti učini? Isto što vidimo Jakov i Jovan kako pitaju, a slepac odgovori i reče mu, Raboni. Ovo je vrlo važan izraz. Znači, moj veliki. On razume ko je Mesija. Ne samo da je instrument blagodati i milosti, već je i gospodar nad gospodarima. Kaže mu Raboni. Kaže da bih mogao da vidim. To nije iznenađujuće, mogli bismo pomisliti, pa slepac, on želi da vidi. Ali pitanje je, zašto želi da vidi? Da li se samo umorio slepilo? Da bude u mraku? Želi da izađe iz tog mraka? Ali za to postoji još jedan razlog. Jednostavno ne želi promjenu u svom životu. Želi određenu promjenu u svom životu zapravo. Dakle, šta mi vidimo u 52. stihu i posljednji stih? A Ješua mu odgovori i reče mu, idi, jer vera tvoja je napravila razliku. Ponašao se prema veri i vera samo po sebi povezana je sa istinom. On je delovao sa verom, pa Mesija kaže, idi, tvoja vera. I šta? Spasila te. Jedinstveno jer je ova reč za spasiti je u savršenom i obično i u pasivnom. Jer vaša vera vas je spasila, to je tvoja, učinila je da ste spasi, ali ovdje je zapravo u procesu. Njegova vera je rasla do trenutka da je mogao da deluje po njoj. Poslednja fraza. I odmah je vratio mu se vid. Ne da bi mogao da izađe samo da gleda prelepu Božju tvorevinu, ne da bi se vratio kući i započeo svoj novi život, nego je želeo da vidi zašto. Želeo da bude u svetlosti, kako bi mogao da sledi Mesiju. I upravo to je ono što ovdje kaže. Neverovatno, jer kaže, idi. A šta je uradio? Otišao je i kaže, i krenuo je za njim. Evo ključa. Na putu. Bio je na putu, pitajući šta je hteo, želeo izlečenje. U koju svrhu? Da služi Mesiji. Sada znamo da smo zaista isceljeni od svojih, to jest oprošteni grehova, kada smo primili milost da kažemo, želimo služiti onome koji je milostiv. Staćemo sa ovim do sljedeće nedelje kada započinjemo novo poglavlje Evanđelju po Marku 11. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sljedeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Ješuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.